Ja sam tada bio u vojsci i ponosan sam na generala Pavkovića i drago mi je da ste tu sada i da njegove reči, njegov DNK, njegov gen govori kroz vas i dalje. Tako da ste uvek dobrodošli u ovaj studio. Hvala vam puno. Darko, dobroveče. Da li je potrebno vas da predstavljam? Mladić. Vaš otac, Ratko Mladić. Ajmo možda da upoznamo gledalce na samom početku. Kako je sad, kakvo je stanje sa njim ovog trenutka? Pa jako teško. Dakle, on jutros nije mogao ni da priča na telefon, što se često dešava. Vezan je za krevet 1,5 godina greškom njihovih lekara, za koju mi pretpostavljamo čak i da nije bila slučajna, jer je to se desilo otprilike na manje od mesec dana uoči usvajanja one rezolucije o genocidu u Ujedinjenim nacijama. I uz sve ostale probleme koje je imao, i moždane udare, i srčane udare, i otkaze bubrega, i loše lečenje, i rane od ležanja, i infekcije razne, samo je Božja volja da je on i danas živ među nama. Da će Bog da ga vidimo uskoro u Srbiji. Na tom istom mestu je sedeo Marko Milošević, unuk Slobodana Miloševića. Kada sam ga pitao za Slobodana Miloševića da li ga je Hag ubio ili je umro prirodnom smrću, diplomatski je odgovorio da nije umro prirodnom smrću.